moja, majko moja, ti ne znaš na što je to malo. Ja hrebam moju pičku, mati, ja ti hrebam godem u jercinju, kad ja vidim lonca, od sam čupam kaj mati. Ja nisam, ja nisam tam vidio. Nije vrbi, sad je dolje na ulaz u penziju. To je za sve. Da. Odmah ona kuća će imala pušnicu. Da. Na ulazu, tu je. Ono mi niko ne svojno pravi. Tu je sad je, došao plus. Sad smo, sad smo neki.